I dobar dan, ja sam Ogimen. U ovom tutorialu ćemo pričati šta je bolje, Windows 7 ili Windows 8. Evo, ovo je samo moje lično mišljenje, kao i za telefone. Da ne bude sereš, taj Windows je bolje, ovaj nije, ovaj je ovo, ovaj je ono. Evo, krenim. Po meni je iskreno bolji Windows 7. Zašto? Zato što ga i koristim i koristit ću ga i koristio sam ga. Windows 8 sam također koristio, ali na laptopu. Kad sam kupio laptop, dobio sam ga s Windows 8 i jedva sam mogla da se snađem na ono sranje. Odmah čim sam vidio da je Windows 8, jedno nije prošlo ni nedelju dana, odmah sam stavio disk i reinstalirao sam sistem i instalirao Windows 7. Ajde sad da vidimo. Kada jeste da je Windows 8 brži, to sam i testirao, onda sad kad ulazite na Windows 8, ovdje vam se pojavi tab, a vi trebate mišem to. Znači da je to pravljeno za Nokia Lumia ili za Windows telefone. Eto, ali kad dođete ovako u start dugme, evo vidite ovdje na Windows 7 kako je. Dobro, možda svi već znate. Dok je u osmici onaj meni onih bespotrebnih stvari. Onda šta još imamo? Mene nervira start dugme. Na kompjuterima, na ovom mom laptopu, nije ga bilo, a dok je kod mog druga laptop bilo. Ne znam kako. Možda tu ili se nešto namešta, ali nema veze. Sve u svemu, po meni je bolji Windows 7. U komentaru vi napišite šta je vama bolje. I vidimo se do sljedećeg klipa. Ćao!